Stańcie gore, ako će Pana Krista najđeće. Najđeće ob jasličkah, ob vinutih pljenočkah, Marija obima, hajim belim uspjeva, hajim belim sinu moj. Panje kralu, pušćeđe i nas do Betlehemu ići, a Panu Kristu poklon učinići. Ano, prepušće vas hoće, a Panu Kristu poklon učinići. Oče moj laskavi Gospodinje, gdje sam se ja doživio ti to mili krasni časi. Povec je nam pasjerovja čosće vidjeli, žestje salio po noci všec jarosteli. Vidjeli zne. Imamo nešto. Morat će ovako. Srećan banje. Banje veče. O Boženka, pa nisi. Ćao. Uzmi još jednu sad. Dolazi pod prozor, to je ona grupa koja pravi tu predstavicu, dolazi pod prozor, pucaju na prozor, pitaju da li primate Betlehem, mi odgovaramo primamo, onda oni počnu da pevaju jednu božićnu pesmu. Kad otpevaju tu pesmu, dokle ja treba da im otvorim kapiju ako je zaključena. Onda ulaze unutra, dolaze tu i prave tu predstavu. Na kraju predstave obraćaju se gazdi i žele da im se, ne znam, devojka uda ili ako ima sina da se ženi, u vašu kuću da dođe snajka ili da dođe zet ili tako nešto. Na kraju pevaju kao zahvalnost, ja im dajem litar vina i novac.